Ja sam Vera Reitenbach, imam 81 godinu, bavim se planinarenjem 15-16 godina. Obožavam planinarenje, to je moj životni stil. Uvek sam jako želela da putujem i još moj muž dok je bio živ, mi smo putovali po Evropi i to je bilo u stvari jedno od najlepših putovanja jer smo bili slobodni, mogli smo da stanemo gde smo hteli, koristili smo te divne parkinge po Evropi, po Austriji, Švajcarskoj. Imala sam osjećaj kao da sam na nekom izletu, toliko je to sve uređeno i lepo. I onda smo obilazili ono što smo želeli i što smo hteli da vidimo. U to vreme, do duše, imali smo problem. Nije bilo mogućnosti da se nešto mnogo pročita o tome gde smo mi prolazili, kao što sada. Sada imate sve živo, možete da pročitate i da upoznate sve unapred, da bi i onda samo to posle još pogledate. Jel? A onda toga nije bilo. I onda smo tako istraživali, sami smo istraživali i uvek smo birali. Svake godine smo putovali uglavnom u Nemačku, to nam je bio centar i onda smo odatle kretali dalje. Ćao. Ej, ćao. Kako si? Odlično. Gledam tu neke slike. Dobre. Ja kad sam otišla u penziju, još sam radila nekih 10 godina u privatnom sektoru. I nije bilo šanse da mogu da idem na planinarenje, jer mi je subota i nedelja bila popunjena nekim poslovima kućnim, jer preko nedelje se radilo. Moje koleginice koje su otišle ranije u penziju uvek su me pitale kako možeš da radiš ponovo. Pa ja sam imala motiv. Ja sam tada dobro zarađivala i mogla sam sebi da priuštim ono što sam želela, a to znači putovanja. I to od Japana do Južne Amerike. I stvarno, Japan mi je bio prva obsesija i nisam mogla verovati da ću ja tamo otići i da ću to videti. I to je potpuno druga kultura, zaista nešto fascinantno. To je bilo putovanje Južna Koreja, Japan i Filipini. Kada sam prestala da radim, onda sam počela da se bavim malo planinarenjem, prvo tu po Fruškoj gori. Učlanila sam se u planinarsko društvo Železničar, jer ja nisam ni znala da postoje još neka društva u Novom Sadu. To je bilo vrlo zanimljivo. Malta ne svaka druga subota, vikend, negde se išlo van Novog Sada. Neki izlet i bilo je, lepo je bilo. Planinarenje je stvarno drugačije putovanje i trebalo je malo, ja to sebi da sredim u glavi i da to nije nešto tako luksuzno, da ćemo spavati nas 10 ili 15 u jednoj istoj prostoriji, da nema tuširanja na triglavu, jedva da možeš da opereš oči, ruke i tako to. Ali je doživljaj taj u prirodi potpuno nešto drugo. Tu se čovek opusti, tu se upoznaju ljudi novi. Jednostavno, to je, nije crno-beli film, nego je u boji film, u raznim bojama. Taj izazov, da li ja to mogu? Koliko ja toga mogu? Da li ja mogu da popnem onaj vrh? U početku, kada sam krenula, nisam imala pojma što to znači 10 kilometara, ne znam, 20, 30, da li ja to mogu? Šta je to 30 kilometara? Mislim, to ja mogu. E sad, ne znači to uvek kilometraža, zavisi od terena. Naprimer, kad smo išli na Damavand u Iranu, dom na 4200, penjali smo za 4200. To meni nije uopšte bilo teško. Dok recimo,
kad sam išla, na primjer, golem korab, evo, on je tu negdje ispod 3000, to mi je bilo teško. Oni obično kažu, proceni svoje mogućnosti. Jako je teško proceniti mogućnosti. Ne znam da li si spavao dobro, ne znam da li si nešto pojeo, da li će ti biti muka. Ili jednostavno niz nekih situacija utiče na to da li ćeš nešto dobro uraditi uspešno ili nećeš. Uglavnom, nikad nisam mislila da ću prestati. Samo sam ponekad pomislila, Bože, šta mi ovo trebalo. Na početku nije imala nekog velikog iskustva u planaranju, pa zaboravi neku opremu, nešto. Međutim, ja obično nosim rezerve, tako znam da sam ja pozemljivo i jakne, rukavice i kapu, sve što nije imala. Ili eventualno, ako je izgubila i nešto, uvijek je to bilo kod mene. Ja obično nosim neke rezerve uvijek, tako da imam te opreme. Eto, to inače ovako je, dosta je uvijek spremna i spretna i trudi se da prati, da ne bude na teretu nekome. Ponaki put se desi da se mi rana suza nosi jer nije mogla, bilo da malo je teži uspon bio strmiji, bilo da kondicionalno baš nije bila za tu turu najspremnija, ali tu se, mi smo tu da se ispomažemo jedni drugima. Nikada nisam razmišljala da ja nešto neću moći. Samo je bilo pitanje koliko će mi trebati vremena. Zavisi, znači, od same organizacije. Različitih vodiča koji imaju, naročito ovi novi, imaju i mlađe ljude koji idu sa njima i naravno da ja sa 81 godinom ne mogu da se merim sa čovjekom od 20 i nešto, 30, 40. Sigurno ne, ali i dalje držim dosta dobar tempo, mogu reći, samo kada su neke baš visine, veće, ozbiljnije, tu ipak malo je drugačije, mada i tu ne znači mnogo godine, u mnogo slučajeva. Sve zavisi kako ko ima, koliko ko ima kondiciju. Znate kako kaže kod nas da plenarenje se može baviti od 7 do 77 godina. Prema tome, Vera od 50 godina nije blizu bila tih godina, znači mogla je lepo da ide. I ona se uvijek i pripremala, verujte, da se ona imala u sreća sticam konosti Frušku goru gdje ima mogućnosti da se pripremi i ona je to stvarno pred tako neku akciju se ozbiljno pripremala i uvijek je mogla da isprati te naše zahtevnije ture koje pravimo. Što se tiče ovih okolnih zemalja, išli smo čak i u Mađarsku na Piliš. Nije to bilo nešto, nisu to naravno visoke, ali su bile zanimljive te neke formacije. Tako, nešto kao da su od vulkana, mislim ne može biti od vulkana, ali bukvalno tako su neke od nekog kamena zanimljivo. Onda što se ti Rumunija ima Karpate predivne planine, pune šume, pune nekih potoka koji se tamo penušaju dole i čujete onaj huk, one vode. Zaista, ti Karpati su... Ja sam se u stvari pitala kad sam istraživala na internetu planinarska društva gde putuju, šta organizuju. Bugarska je bila uglavnom u prioritetu i Rumuniju sam jako malo mogla da nađem. I ja sam bila začuđena zbog čega se toliko slabo ide u Rumuniju. I onda sam shvatila zbog čega Rumunija je tako manje se planinari. Zbog toga što je treba mnogo vremena stići do mesta odakle se kreće na uspon. Oni imaju te domove po tim na toj planini, može se reći da imaju, ali treba stići do toga, treba nositi i tu svu opremu sa sobom. Ti Karpati su nešto posebno, zaista one šume i onda posle određene visine šume više nema i onda su ono kamenje, veliko, sivo, pa se tu provlačiš kroz te staze, idu vijugaju, odlično obeleženo. I tu smo se popeli na taj vrh Retazet. Onda smo se spuštili na drugu stranu, pored nekog jezera i puno neke vode, punih nešto potoka, isto sve zeleno, izuzetno.
Svakako, mama je u familiji glavna u svakom smislu, pa i u smislu pokretačke energije i želje i volje za akcijom i putovanjima. Ja mislim da ste već videli da se radi o jednoj vanserijskoj energiji, neverovatnoj upornosti, volji i želji za životom. Tako da mislim da nije samo meni inspiracija, nego i mnogim drugim ljudima po komentarima i po nekim razgovorima koje imamo. Na osnovu svega što je mama prošla, vidim da su ljudi impresionirani onim što je ona do sada uspela da postigne. Onda sam išla isto na taj Carku, to je isto u Rumuniji. To je bilo isto zanimljivo, jer mi pored toga što se penjemo, mi još malo i obilazimo tako nešto što možemo. Pa je tu bio i muzej ovih lokomotiva na otvorenom prostoru usput. Pa onda smo otišli kod jednog starog rudara koji je godinama skupljao izuzetno neko kamenje. On je celu svoju kuću pretvorio u muzej. A Bugarska je posebna priča, tu smo išli na Musalu. Nismo imali sreću, jako smo imali loše vreme. Toliko je bila magla da mi kada smo se vraćali, kada smo se popili gore, isto je, sve je umaglio, mislim, onaj vrh i ono. I kada smo se vraćali, počela je magla da se diže i onda smo prošli pored jezera za koje nismo ni videli da smo prošli pored njih. Bukvalno mogli smo da upadnemo maltene u jezero, jer nije, toliko je bila gusta magla. Tako da ima i tu malo peh imamo kad se penjemo na neku, ne možeš da doživiš je ona u njoj svoje lepoti kakva je, jel? Makedonija, tu je bio ovaj golem korab, to je njihovo društvo planinarsko, ima akciju međunarodnu i to se ide, ne sjećam se da li je to bio neka jesen, čini mi se, ili kraj leta. Ide se malo albanskom stranom, malo makedonskom, jer to je bukvalno na granici. I kažu da oni tu moraju da dobiju dozvolu da bi se to moglo odraditi i da mislim da možda pojedinačno, ne znam kako sad ide, da li može, jer ta stvarno staza ide malo u drugu zemlju, jel? I to je bilo jako lepo isto. Jako pozitivna osoba, jako je u grupi dosta toleranta, hoće da pomogne i pošto inače najstarija, mnogi mladi to vole se onda se druže, primaju od nje savete, a spremna je da te savete podijeli, tako da je pozitivna, uvijek je lepo djelo, a ja je uvijek rado primam kao učesnicu. Sad isto taj trigger, sad smo imali u septembru, opet smo bili zajedno i ja sam mislila da ću imati upalu mišića s obzirom na onu tešku stazu i ono čudo što smo prošli, međutim ništa nije bilo, stvarno sam bila iznenađena. Ja sam mislila da ćeš imati problema, međutim lepo si to prošla, lepo je, malo smo samo sporiji bili, ali sve drugo je bilo. Malo je teže kad je stalno uspon, znači konstantan uspon. Druga je stvar kad imate malo uspona pa malo ravno, pa uspona, to je najbolje. A kad je stalno uspon, onda je baš nezgodno stvarno. Onda recimo Grčka, tu smo išli na planinu bogova. Popeli smo se na Olimp, odnosno u taj planinarski dom. To je bilo jako zanimljivo. Tu je bilo ljudi bukvalno iz celog sveta. Sve moguće jezike čujete. Prvo to kao, vi ste sad sastavni deo nečega, tu nekog događaja nečega. I tu smo prenoćili, znači popeli smo se gore, znači letovali smo dole u Coquino Nero. I onda smo se popeli gore i spavali i ujutru svi ustaju rano da se snimi izlazak sunca na Olimpu, kako to izgleda i tako.
I sad išli smo na Skoliju i Skalu. To je naravno sve kamen. A Mitikas, on je najviši vrh i mislim i još ima jedan. Ali mi nismo stigli da se popnemo na Mitikas. On je inače jako zahtevan i nismo imali vremena toliko, tako da smo se ipak zadovoljili sa ova dva vrha. Duvao je jak vetar, bilo je onako dosta hladno gore, a dole su u kupaćim kostimima, kupalo se, eto, u Grčkoj je tako bilo. Dolomiti su doživljaj za sebe. To su takvi vrhovi da jednostavno čovjek ustane da kako je priroda mogla tako da izvaje, tako lepo to sve da formira. Crna Gora. Durmitor. Ja sam htjela u stvari na taj Bobotokuk da se popnem, zato što je on kao najviši vrh tamo. Bio je sunčan dan, stvarno se vidjelo sve okolo, svi vrhovi, prelepo. I onda naravno kada su nas vidjeli, onda ovi usput, a dobar dan, svi ono kao vidjeli ljude ovako ovim godinama, svi oduševe, kao eto mi smo stigli na Bobotaj. Planinica tu bila isto jako lepa, ima neki šareni pasovi, što to su to priroda isto tako bila velikodušna. To je tako, ta planina, sva je onako baš u šarama, onako kamenito je sve, ali u raznim bojama nekako i baš se vide šareni pasovi, eto zaista jeste tako. No, onda tu ima recimo isto zanimljivo, da, planinica. Išli smo na planinicu i bio je sa nama jedan planinar koji prvi put išao preko 2000 metara. Onda tu bude krštenje planinarsko. Pa dobije po malo se nastavi, pa dobije po turu par. Tako da je to isto jako interesantno kod planinara. Za mene noćna planinarenja nisu privlačna. Ja volim da kad planinarim da uživam u prirodi, da gledam okolo, tako da meni noću da idem, ne znam, nije mi nikakvo zadovoljstvo. Greben planina, to je posebno nešto. Bože, kako je to lepo. Ja nisam ni znala da tako nešto postoji u Srbiji. Bukvalno idete kao po nožu nekom, po testeri ili tako nešto. Sve ovako vrhovi u nizu. Jako lepo. Ferata, to je, hoda se po stenama uz pomoć sajli i klinova i imate svoje osiguranje, imate taj pojas ferata i dobijate kacigu, to obavezno. I ja sam to samo gledala na slikama i na filmovima i mene je to jako privuklo jer mi se činilo to nešto izuzetno, mora da je izuzetan doživljaj, nešto tako proći. I onda je jedan naš Peđa organizovao feratu Gornjak, to je u Srbiji. I ja sam se prijavila, nisam imala pojma kako to izgleda i šta će biti, samo sam videla po slikama. I prethodno večer, nego što ćemo krenuti, ajde ja malo da pogledam na YouTube-u kako to izgleda i vidim neku Vanju. Prvi put sam tada gledala. Žena je išla, ništa ne imala na sebi, znači ni imala ni ranac, ništa. Samo imala dvojicu, jedan ispred nje, jedan iza nje. I ja gledam i oni to snimaju, ja mislim, pobogu, brate, pa ja ću se otkazati, pa ovo je strašno. To je tako delovalo strašno da sam ja rekla ja ću otkazati ili ću otići pa vidjet ću, pa nema veze, oni neka idu, ja ću tu šetkati dole. Međutim, to uopšte nije tako. To je bilo izuzetan doživljaj. Prva ta deonica je teška i tu uglavnom dođe do eliminacije. Tu ako ne prođeš, ne treba ni da ideš dalje, ne može. I uglavnom, tako se ide skroz do gore i onda one kaže čestitamo, prešli ste uspešno feratu i to je bilo izuzetan, to mi je bila prva. I onda sam posle išla u Bosnu, to je bila na bijele stijene i crvene stijene, to je Sokolov put i tu su bili
taj ozbiljnije. To je već bilo sa onim mostovima, sa sajlama preko ovoj provalije. Znači, hodaš po sajli, kačiš se sa dve strane, one na ono sigurnosne, one užad i prelazi se tako. I te jako su me zanimale kakav je to osjećaj ići preko tih mostova koji premoštaju sa jedne strane brda na drugu stranu brda. I jako zanimljivo i lepo. Pre svega jedna enormna energija, pozitivan stav prema životu. Za nju ne postoji nešto što je nemoguće. I kad ste takvi, onda možete i 80. godine da se popnete na Triglav bez problema, što pretpostavljam da većina tri puta mlađih ljudi danas ne može. Svako ko je krenuo na neku planinu, neki vrh, svakako želi da stigne. I naravno ne po svaku cenu, ako je to nemoguće. Lep je osjećaj kada se, ne kažemo osvoji, nego se popne. Jer se vrhovi ne osvajaju, tako kažu planinari. Nego se samo, planina se ne osvaja, nego se penje. Pozitivan stav prema životu, vođenje računa o načinu života, upornost, aktivnost, ona je svakog vikenda, bez obzira na godišnje doba negde, uglavnom Fruška gora. Fruška gora je baza i na neki način pripremni teren za veće poduhvate i to je to.